Pa znate šta, čovjek je najprije, nema tu šta, to je nauka, to dokazuje da smo najproduktivniji u prvom delu dana, recimo, kad smo odmorni, kad ne baš ono kad se ustane, normalno, to ima malo neke pospanosti, ali recimo kasnije, recimo od 9, zato su stranci naše ljude i tako i uhvatili da rade od 9 pa do 5, mi smo nekad radili od 7 do 2, ali od 6 do 2, pa od 6 do 10, one dve smene, međutim, zna se, znači od 9 je čovjek prepodne najproduktivniji, pa negdje dok li može da izdrži do 3, 4, 5, do 7 uveče. Ja sam penzioner, od ujutru do uveče, tako tiho, polako, tija voda. Kada imate najviše energije? Pa normalno ujutru. Normalno ujutru. Posle kafe. Posle prve kafe. Pa po ceo dan. Po ceo dan nas dvoje radimo na selu. Radili smo na pijacu 20 godina. Sad smo malo više, dajemo na veće. Ali po ceo dan. Kada imate najviše energije? Pa jutri. Jutri najviše energije. Jutri najviše energije, sad malo ovo sunce je jače i onda jutri najviše se odradi po ladovini. Od jutra do mraka moram da radim. Razumiješ? Kada ustajete? U 5. A kada imate najviše energije? Ceo dan. Mogu da radim sa god hoćeš. Od 5 do 9. Zašto u tom periodu? Pa sve čovjek, lep vazduh, sve, bilo gde u kojoj sredini, to je ta svežina jutarnja. Kada možete najviše da uradite? Apsolutno, pa i šampioni su moji došli u to doba.